O da, mnogo je razloga za uživanje. Ovo je Sofija i ona će sad meni pomoći da uradim jedan dobar razgovor sa njenom braćom i sa mamom. Zaista, dobro jutro prvo i dobro mi došli. Dimitrije, David, je li tako? I mama Katarina. Jel' tako, Beše? Ne mogu da nađem moje papire, ali sam zapamtila sve, jer zaista muzički talent ne mora nužno bude nasledan. Međutim, kada vas čovjek vidi, vidi se da je u genima čudo. Vi ste jedna muzikalna porodica i prvo čestitke na drugoj nagradi, Davide. Hvala. U Kolarcu je za vikend. Hajde ti da mi ispričaš šta je tačno bilo i zaista te svi zovu, čestitaju. Veliki uspeh. Da. Mnogo je bilo lepo na koncertu, ali najdraže mi je to što sam pred ovoliko ljudi, zato što sam mogla da sviram na Kolarcu svoju kompoziciju sa gudačkim orkestrom. Pa mi je to velika jedna čast za moje godine. Za tvoje godine, to je 10 godina i zaista velika čast. Hajde da nam predstavite i događaj koji je bio. Vi ste... Jao, Sofija, kako? Pa eto, jesam rekla će ona postavljati pitanja. To je bilo prvo memorijalno takmičenje u čast i spomen, nažalost, nastradalog Andrije Čikića, gde smo se to veče setili zaista sve te divne, predivne, talentovane dece koje, nažalost, više nisu sa nama. Tako da moram da kažem da su te večeri bile zaista pomešane emocije. Sa svih strana se čule i jeca i aplauzi. Moramo da kažemo da zaista imamo divne mlade talente koje smo čuli te večeri i koje zaista treba svi mi da podržimo. David je imao, kao što je rekao, tu čast i da nastupi. On je napisao kompoziciju Nebeski put i osvojio drugu nagradu, ali kao što on kaže, njemu je bilo najbitnije što je svirao, što je imao te priliku. Ovo je važan događaj u svakom smislu. Videli smo i Andrijinu mamu koja je gostovala u nekoliko emisija i ispričala zaista sve što će se dešavati i to će prerasti u tradiciju i treba tako da bude. Treba da prerasti u tradiciju. Ona je baš pomenula da bi bilo lepo da to bude i na međunarodnom nivou, da prosto što više ljudi i čuje za njih. Nažalost, mi smo znali ko je Andrija Čikić jer smo muzička porodica, ali mnogi od vas nisu znali. Istina, i na ovaj način smo saznali. Dakle, Nebeski put je kompozicija, drugo mesto osvojeno i zaista sve čestitke. Ja sam čula da mladi gospodin Dimitrije želi da otpeva jednu pesmu, s obzirom to da je slušao i vesti o Novaku Đokoviću. Oni su vatreni navijači našeg Noleta, pa je sa jednom prilikom tako rodila i jedna pesmica. Pa eto, sad možemo jedan kratak refren, videli smo ga sad tu, pa evo, ako uživo, pozdrav iza njega. Može? Ko je to pesmica? Nole, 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 bravo šampione. Nole, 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 sva te deca vole. Nole, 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 sva te deca vole. Nole, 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 bravo šampione. Bravo šampione. Kad će Sofija da nam propeva? Veće, ja bih rekla. Veće ona peva. Da. Vi ste dirigent? Da. Je li tako, Katarina? Vi ste dirigent i očigledno muzički talent se nasleđuje. Sofija je 300 na sat i samo tako neko ostane. Ja sam u muzici isto tako od najranijeg detinjstva. Od 5 godina sam krenula i muzički da se obrazujem. Sada sam u ansamblu Stanislav Binički, Ministarstvo odbrane kao dirigent zaposlena. Ali i tata moramo da pomenemo i on, iako je naučnik, zaista ima talent i jako lepo peva, svira gitaru, tako da to mi svi onako porodično. Pa često se to dešava da naučnici budu i muzički vrlo talentovani i to je lepo. Ja ću danas smršati jedno 3 kila bare. Sofija, ali ste cipelice baš su adekvatne. Pa da se složim sa Sofijom. Šta ćemo mi da slušamo? Pripremili ste nam jednu kompoziciju. Ovdje ćemo danas čuti pesmu Svi bi da na mene liče. To je Dimitrije pevao. To smo osmislili još za vreme korone, onako kad smo svi bili u stanu usmereni jedni na druge, pa nam ništa nije drugo preostalo nego da pevamo i sviramo. Nemoj sad. Idemo. I drugu pesmicu, Glas Srbije, koju je napisala tekst Maja Kovačević, majka 11 dece. Eto, to je naša savremena heroina, danas moram i nju da pomenem.